strance, vam dođu stranci. Ste videli strance? Divan narod, jebote. Brate, mili, koliko su oni srećni, samo idu za tobom. Ti inače kad sediš kući sam, ti mrziš sve što hoda, živi, postoji, smrdi, prdi, mrziš vladu, jebem ti život, šta su nas zasrali, ovo što postoji, znači sve ćemo da ih pobijemo, jedva čekam izbore da opet izgubimo, znači... Moramo napravimo neku revoluciju, moramo nešto da uradimo, znači sve, a onda čim dođu stranci, ova zgrada iz 1801. Naša časna i velika istorija, stranac prati slučaj, dok ste vi bili kolonija, mi smo bili carstvo, car Dušan i sve ostalo, bla, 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 a stranac samo ide za tobom i kao, da ima nešto se jede. A što mi volimo? Možda gladujemo cele godine, ali to je zato što čuvamo za kad stranci dođu. Brate, kad dođu gosti mi kao, evo ga, vadi fondove, ulazi u kredit, jebote, vodimo strance da jede. I stranac kao, šta je vaša narodna kuhinja? I mi kao, šta? Šta je vaša narodna kuhinja?